Recimo, ne genetski modifikovanim organizmima u Srbiji. To će nam doneti bolest kod ljudi, uništit će se jedina zdrava grana privrede, poljoprivreda, kažu u ekološkom pokretu Niša. GMO je štetna za privredu i prirodu Srbije, zdravlje svih stanovnika pa i narednih generacija. Ministar poljoprivrede je najavio da će možda biti uvoz genetski modifikovane hrane, ali neće biti proizvodnja, ali mi znamo da i to nije dobro. Nije dobro zbog toga što će ljudi koji neće imati vremena da se bave drugim stvarima ili koji imaju malo novca, kupovati tu hranu, neće gledati šta piše na njoj i opet ćemo naneti velike štete svima nama. U ekološkom pokretu najavljuju velike opšte narodne mitinge početkom decembra kojim će se skrenuti pažnja na najave vlade Republike Srbije da se dozvoli slobodan promet GMO hrane i promeni postojeći zakon. Mi smo zapravo za to da zakon koji trenutno važi, koji je trenutno na snazi, da ostane i dalje. Zakon ima jedan deo koji ga čini malo nebezbednim, ali je i dalje dobar i ne treba ga menjati. To je stav opšti naučnika koji se bave, eksperata koji se bavi na ovom temu. Mi ćemo početkom decembra organizovati jedan opšte narodni protest na kome ćemo pozvati sve ljude da nam se pridruže i gde bismo naravno svi saglasni, svi složno rekli da se protivimo ovoj GMO hrani. Sekulić je dodala da je prema podacima koje ekološki pokret Niša ima na oko 5000 hektara u Srbiji zasađena GMO hrana. U pitanju je 5 kultura, kukuruz, soja, uljana repica. Borci za zdraviju Srbiju traže da se ljudi zapitaju kakvu hranu jedu i ujedine oko veoma bitne stvari za našu budućnost, istakli su u pokretu.